Reknuli ste dole mafija, na koga ste mislili? Naravno, mislio sam na privatnu režiju. Ovo nije ni nacionalni državni interes, a još manje narod. Ovo je čisto ovaj, kako se zove, privatni, odnosno interes koji treba da upropasti živote 1000 ljudi. Zašto bi upropastio? Upropastio bi prvo kompletnu prirodu od 2,2 km na ovamo. Lažirali su količinu vode na 3,8 kubika, evo sad nema ni 2 kubika vode, minimalnu količinu vode. A druga stvar, ako uzmu vodu od 4 kubika, mora daleko vode koji će ovde da prođu preko sela, pa će biti veća elektromagnetna zračenja, umanjit će se vrednost ovog kraja kompletno, zarad privatnog interesa, kog država finansira još od prethodne vlasti. Nisam ja protiv vlasti, a kompletna vlast treba da vodi računa o narodu, a ne o... Da li ste čuli izjavu ministra zaštite životne sredine koji se protivi izgradnji mini hidrocentrale? Naravno, i on je obrazložio zbog čega, i zbog zaštite ugroženih prirodnih vrsta i specijalno rakova. Zatim druga stvar, uništenje kompletnog sistema. Evropska unija je zabranila kompletnu izgradnju ove, kako se zove, mini hidroelektrana zbog urušavanja kompletne sredine. Pa čekaj, ako ne čuvamo, ako ne poštujemo Božji prirodni i narodni zakon, jebem ti vlast, izvinjavam se.